Палка, я по обе. Там нет. Саня топлива, и Сашка как набила. Ti sloba i ona bela. Da. U rehabilitaciju. Znaš, kad sam prvi put ušao ovdje, smo jedne skročili, tad je bio Januš gazda. Ti kad si došao, bio je Januš gazda. Od ponedeljka je bio Mići. I spava je lijep. Koji smo da ja ne mogu da se setim od sestara rođenih rođena. A dobro, sad si dođe. Od majke da, od oca nema šanse, od sestara. Nemaš, pazi, ne mogu da setim mobilni telefon, znam da jedan imam Samsung, drugi ne znam koji je. Marka. Koliko sam dužna na stresu. Ja tek. Sve je to. Na polovini sam. Sad 14, 18. Sve u životu što se desi. Ah, dato.